Šta pink? Pink. Pazi, štimamo te. Šta? I'm pink. Štimamo te. Pink. Vamo, kreni se, brzo. I am cute. Stefane, gledaj vamo. Čuješ li mene? Dingo glavu. Kariću, dobar dan. Dobar dan. Stefane. I šljučiš ako nećeš. Dobar dan. Reci dobar dan. Dobar dan. Šta nećeš kada ćeš? Šta neću? Dobar dan. Joj, mafija, dobar dan. Jesi ti mafioza? I kaki si prljav. Odaj kući, Stefan. Ne da slušaš. Dobar dan. Reci, dobar dan. Dede, ja si prno, Stefan. Škripiš? Dobar dan. Ej, Stefane, zajeban si. Stefane. Stefane. Ej. Baš te je briga. Ja šta radi čovjek, Bože. Stefane, ja šta radi čovjek, Bože. Šta radiš ti to? Da reci dobar dan. Reci dobar dan. Nemoj baš gledati. Ništa ne da pričaš u gasi. Šta pink? Gdje ti je pink? Joj, pink. Pink. Dobre. Pink. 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 Blue. Šta je bio? Pink. Ne, da pričaš, ja ću gasiti to. Gotovo. Ćao. Gotovo, Stefane. Vamo, okreni se vam. Ej.